Dobar dan želim svima, 11 časova je, pa mi ćemo polako da krenemo. Drago mi je što još zainteresovani pristižu i hvala vam na ovolikom odzivu. Veliko je zadovoljstvo što ste danas svi sa nama. Ja otvaram javno slušanje Odbora za zaštitu životne sredine o predlogu zakona o radijacionoj i nuklearnoj sigurnosti i bezbednosti koji je podnela narodni poslanik Maja Gojković. Želim da pozdravim gospodina Slađana Velinova, direktora Agencije za zaštitu od ionizujućih zračenja i nuklearnu sigurnost Srbije, gospodina Branka Brajića, pomoćnika direktora Agencije za zaštitu od ionizujućih zračenja i nuklearnu sigurnost Srbije, kao i sve učesnike javnog slušanja, predstavnike državnih organa, predstavnike Ministarstva za zaštitu životne sredine koji su danas sa nama, organizacija institucija kao i predstavnike organizacija civilnog društva relevantnih u ovoj oblasti. Odbor za zaštitu životne sredine doneo je odluku o organizovanju ovog javnog slušanja radi pribavljanja informacija, odnosno stručnih mišljenja o predlogu akta koji je u skupštinskoj proceduri, u skladu naravno sa Poslovnikom Narodne skupštine. Javno slušanje, i to moram da napomenem, je organizovano uz podršku UNDP-a i Švajcarske kancelarije za saradnju kroz projekat Jačanje nadzorne uloge i javnosti u radu Narodne skupštine, druga faza. Predlagač zakona koji je pred nama je poslanik, narodni poslanik Maja Gojković, koja nažalost zbog obaveza neodložnih danas nije sa nama, pa me zamolila da u njeno ime pročitam njeno uvodno obraćanje koje ona želela danas da vam se obrati, tako da ću upravo to i učiniti u njeno ime. Oblast zaštite od ionizujućih zračenja i nuklearne sigurnosti do sada je bila uređena zakonom o zaštiti od ionizujućih zračenja i o nuklearnoj sigurnosti, kao i nizom podzakonskih akata. Navedeni zakon je donet pre 9 godina, umeđu vremenu je Republika Srbija počela predpristupne prigovore sa Evropskom unijom i preuzela je obavezu usklađivanja ovog zakonodavstva sa propisima Evropske unije. Umeđu vremenu došlo je i do znatnog unapređenja na tehnološkom planu i novih saznanja u oblasti koju zakon uređuje i koje je potrebno donošenjem novog zakona na odgovarajući način urediti. Republika Srbija je umeđu vremenu ratifikovala 4 međunarodne konvencije koje nameću određene obaveze u ovoj oblasti, a to su izmene i dopune Konvencije o fizičkoj zaštiti nuklearnog materijala, Konvencija o sigurnosti upravljanja istrošenim gorivom i o sigurnosti upravljanja radioaktivnim otpadom, Konvencija o nuklearnoj sigurnosti i dodatni protokol uz sporazum o garancijama u vezi sa ugovorom o neširenju nuklearnog oružja. Uočene su i poteškoće u primjeni nekih odredbi, kao i praznine koje postoje u važećem zakonu i na taj način otežavaju njegovu punu primjenu. Cilj donošenja ovog zakona jeste dostizanje većeg nivoa zaštite zdravlja pojedinaca, stanovništva i zaštite životne sredine od štetnog dejstva ionizujućeg zračenja i usklađivanje zakonodavstva Republike Srbije sa pravnim tekovinama Evropske unije, kao i efikasnije vršenje regulatorne kontrole, omogućavanje dosledne primene zakona i uspostavljanje striktnog i celovitog nadzora nad izvorima ionizujućih zračenja i nuklearnim objektima, radijacionim delatnostima i nuklearnim aktivnostima, kao i nad upravljanjem radioaktivnim otpadom. Donošenjem ovog zakona stvorit će se pretpostavke za napredak u harmonizaciji nacionalnog zakonodavstva sa propisima Evropske unije, jer zakon predstavlja dobru osnovu za uspešno uključivanje u evropske i svetske procese u oblasti radijacione i nuklearne sigurnosti i bezbednosti. Budući da je propisano da će se ovim zakonom urediti radijaciona i nuklearna sigurnost i bezbednost u Republici Srbiji u celini, on predstavlja način za izvršavanje ustavne nadležnosti Republike Srbije u pogledu uređivanja i obezbeđivanja sistema zaštite pojedinaca i stanovništva od štetnog dejstva ionizujućeg zračenja, zaštite i unapređenja životne sredine, proizvodnje, prometa i prevoza radioaktivnih materija. Svi prisutni, pretpostavljam da ste dobili i program javnog slušanja sa satnicom. Direktor Agencije za zaštitu od ionizujućih zračenja i nuklearnu sigurnost Srbije sa svojim pomoćnikom detaljnije će predstaviti predlog ovog zakona, o kom ćemo naravno kasnije i diskutovati. Tako da vas molim da se pridržavamo ove satnice, ja pretpostavljam da ćemo uspeti u tome, znači da svako ko bude zainteresovan od govornika, pridržavamo se nekog vremena od 2 do 3 minuta, naravno ukoliko je neophodno možemo produžiti i naravno diskutovat ćemo o svemu da bi i predstavnici agencije imali vremena da vam odgovore. Tako da dajem sada reč Slađanu Velinovu, direktoru Agencije za zaštitu životne sredine, da vam se obrati
Izvolite, gospodine Slađane. Hvala puno. Hteo bih prvo da vam se zahvalim što ste se odazvali u ovolikom broju. Ako krenemo od samog početka, kako je nastao ovaj zakon, ja bih mogao da vam pričam satima. Ali mislim da trebamo da ubrzamo kompletnu priču da bi vi imali svoju mogućnost da kažete ono šta mislite o svemu ovome. Ja koristim priliku da se zahvalim ministru Goranu Trivanu koji je pre par meseci formirao radnu grupu da bi se ovaj zakon pokrenuo i da bi izašao iz nekih misli. Svim ljudima iz radne grupe na nesebičnoj pomoći. Svim zaposlenima u agenciji na velikom radu, trudu i trpljenju mene i moje nervoze da isteram, da stignem rokove, da ovaj zakon dođe ovde pred vas. Naročito bih se zahvalio ovim ljudima ovde oko mene, koji su nosili ideju moju i ko zna koliko puta dočekali sa mnom ponoć, ne bili napravili ovo što smo napravili. Hteo bih da se zahvalim predsjednici upravnog odbora našeg, Maji Gojković, koja je bila motor i snaga izrade ovog zakona, predsjednici Skupštinskog odbora za zaštitu životne sredine Ivani Stojiljković, koja je prepoznala bitnost ovog zakona i organizala ovo javno slušanje, gospodinu Semu Fabriciju, ambasadoru Evropske unije, na podršci koju nam je pružio, pravnom timu iz vrha Međunarodne atomske agencije koji je dao komentare i sugestije na ovaj zakon i svima koji su dali komentare do sada, a očekujemo i danas da ih dobijemo od vas. Ja vam neću pričati o tome šta se nalazi u zakonu, to će pričati kolega posle mene. Ja ću vam reći tri stvari osnovne koje neće biti u zakonu. A to je, ovim zakonom se ne uvodi na mala vrata gradnja nuklearki u Srbiji. To postoji zakon koji zabranjuje, znači taj zakon je na snazi, mi taj zakon poštujemo, to je prva stvar. Ovim zakonom ne pravimo od Srbije deponiju radioaktivnog otpada, jer i nuklearnog otpada normalno, jer postoji zabrana uvoza istog i to ostaje dalje na snazi. Ovim zakonom ne gasimo, kao što se priča, nuklearne objekte Srbije, ni jednog trenutka. Znači, to su... Šta nam je cilj? Cilj nam je da ovu oblast vratimo na staze stare slave, jer naše škole i našu Vinču su prošli skoro svi svetski eksperti. Cilj nam je da se naša stručna reč i čuje i poštuje u svetu. Da li smo nešto uradili ovim zakonom i poslom našim u poslednjih par godina, na vama je, gospodo poslanici, gospodo iz struke i gospodo korisnici, da nam sudite. Želim samo jednu stvar još da napomenem, a to je, vrh pravne struke u Međunarodnoj atomskoj agenciji je posle čitanja ovog zakona izjavio našim ljudima, to je bilo pre par dana, da će ga koristiti kao uzor drugim državama, što je za mene kao direktora veliki ponos. Hvala. Zahvaljujem se gospodinu Slađanu i dajem reč Branku Brajiću, pomoćniku direktora Agencije za zaštitu ionizujućih zračenja i nuklearnu sigurnost Srbije, da odbor učesnicima javnog slušanja predstavi sada detaljnije malo predlog zakona. Hvala predsednice. I sa moje strane veliki pozdrav i zahvalnost svima vama koji ste danas došli na ovo javno slušanje. U svakom slučaju očekujemo od vas korisne primedbe, korisne sugestije kako bi ovaj zakon bio unapređen još i više. Pre nego što krenem sa prezentacijom zakona, ja bih hteo da vam dam nekoliko uvodnih napomena formalno-pravnog i materijalno-pravnog karaktera za koje mislim da će vam biti od koristi tokom praćenja prezentacije. Kao prvo, u svom radu na pripremi zakona mi smo bili determinisani i morali smo se pridržavati odredaba koje stoje u jedinstvenim metodološkim pravilima za izradu propisa koje je ova Skupština usvojila. U skladu sa tim metodološkim pravilima, dakle svaki zakon ima neka četiri osnovna segmenta, naravno prvo je naziv, drugo su osnovne odredbe koje pokrivaju definicije, predmet uređivanja i tako dalje. Treće je glavni deo propisa i to je ono što je suštinski. I kroz taj glavni deo propisa i ovaj zakon i bilo koji drugi zakon koji se donosi u ovoj zemlji mora da propiše, odnosno da odredi, uredi pod jedan prava i obaveze pravnih subjekata koji su učesnici u konkretnoj oblasti, drugo, ovlašćenja za donošenje podzakonskih akata. Treći segment tog glavnog dela propisa jesu kaznene odredbe, naravno sankcije moraju biti predviđene u slučaju nepoštovanja zakona.
Naravno, četvrti deo jesu završne odredbe, odnosno prelazne i završne odredbe. To je završni deo. Druga stvar koju želim da istaknem, a evo pomenuli su i govornici pre mene, naša zemlja je krenula u proces pristupanja Evropskoj uniji i u skladu sa time i posebno u skladu sa sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju koji smo potpisali, u skladu sa uvodnom izjavom koju je naša zemlja dala 2014. godine na prvoj međuvladinoj konferenciji sa predstavnicima Evropske komisije, mi smo preuzeli obavezu da u naš pravni sistem inkorporiramo, odnosno transponujemo, preuzmemo pravne tekovine, pravna akta Evropske unije, naravno mislim na pravna akta koja su vezana za ovu oblast. Tokom svog rada, a sledeći ovaj osnovni princip koji nameće jedinstvena metodologija, koristili smo se uglavnom preskriptivnim metodom, dakle metodom propisivanja i određivanja prava, obaveza, odgovornosti i ovlašćenja. Što se tiče pomoći koju smo imali, evo direktor je nešto rekao, hoću i ja da kažem zaista hvala kolegama iz Međunarodne agencije za atomsku energiju. Hvala Evropskoj komisiji koja je kroz IPA projekat 2011 i kroz PLAK projekat takođe dala snažnu podršku nama u izradi, odnosno u koncipiranju određenih zakonskih rešenja. Još jednu stvar koju hoću da naglasim u uvodu jeste da ovakav zakon ne postoji nigde, niti u okruženju, a ni van toga. Dakle, nije bilo nikakvog preuzimanja, a priornog preuzimanja ili prepisivanja, kako god hoćete, bilo kojih zakona i bilo kojih odredbi iz bilo kojih drugih propisa. Dakle, to je naše delo, ako mogu tako da kažem, pri čemu smo vodili računa o dve bitne stvari. Prvo, to je da se kroz zakon reflektuju specifičnosti infrastrukture u ovoj oblasti u našoj zemlji, jer svi mi i vi dobro znate da je primjena izvora u najvećoj meri, izvora zračenja u najvećoj meri zastupljena u medicini, zatim u industriji, poljoprivredi i tako dalje. S druge strane, situacije koje ovaj sadašnji zakon nije rešio, a postoje i ima ih, i na njih je ukazivano više puta i nama i našoj zemlji kroz godišnje izveštaje o napretku koje Evropska komisija priprema, a to je da postoje neki nuklearni objekti koji nisu licencirani, da regulatorno telo nema one kapacitete i funkcije koje bi moralo da ima ukoliko želimo da se uskladimo sa propisima Evropske unije. Dakle, i to su bile neke stvari o kojima smo vodili računa. Posebno značajno što hoću da kažem jeste da ovaj zakon, mi mislimo, u maksimalno mogućoj meri vrši objedinjavanje regulatorne kontrole, radijacione i nuklearne sigurnosti i bezbednosti. Takođe, moram da se zahvalim i svima koji su na bilo koji način davali sugestije, davali svoje predloge, evo i do dana današnjeg i ranije u fazi pripreme zakona i sada kada je predlog objavljen. Dakle, sve je to od velikog značaja i od velike važnosti za nas. Niko ne treba da ima iluziju da mi mislimo da je ovaj zakon savršen. Kao ni jedan drugi, ni ovaj zakon verovatno nije, niti može biti savršen. Ali smatramo da predstavlja jedan značajan kvalitativni iskorak u odnosu na zakon koji je sada na snazi i da samim tim ide u susret rešavanju nekih problema ili nekih situacije koje su moguće u ovoj oblasti. Dakle, jedan po nama sveobuhvatan, moderan i maksimalno sa važećim propisima Evropske unije i međunarodnim konvencijama usklađen zakon. Krenuću od ciljeva donošenja novog zakona.
Dakle, apsolutno prvi i prioritetni cilj jeste dostizanje višeg nivoa zaštite zdravlja pojedinaca, stanovništva i životne sredine sada i u buduće od štetnog dejstva ionizujućeg zračenja. Naravno, zaštita je postojala i do sada, ona je bila propisana sadašnjim zakonom, ali je u međuvremenu došlo do znatnih tehnoloških, rekao bih, unapređenja, do sticanja nekih novih stručnih saznanja koje su apsolutno zavređivale da budu inkorporirane i na određeni način regulisane, odnosno uređene ovim zakonom. Dalje, sledeći cilj jeste svakako usklađivanje zakonodavstva naše zemlje sa pravnim tekovinama Evropske unije i važećim međunarodnim konvencijama i naravno jedno efikasnije i modernije, rekao bih i doslednije, vršenje regulatorne kontrole. Kombinacijom sva ova tri navedena cilja dolazimo i do ovog četvrtog, a to je uspostavljanje striktnog i celovitog nadzora nad izvorima ionizujućeg zračenja i nuklearnim postrojenjima, radijacionim delatnostima, nuklearnim aktivnostima i naravno nad upravljanjem radioaktivnim otpadom. Koji su glavni ključni razlozi koji su bili za donošenje ovoga zakona, aj tako da kažem? Kao prvo, postojeći zakon donet je pre skoro 10 godina, a u međuvremenu je naša zemlja preuzela određene obaveze. Dalje, već sam pomenuo ta unapređenja tehnološkog karaktera ili tehnološke prirode i naravno i stručna saznanja i unapređenja. Takođe, potreba da se na osnovu tih novih saznanja i unapređenja i potrebe usklađivanja celovitije i kompletnije regulišu određena pitanja u skladu sa svim napred navedenim. Takođe, jedan od razloga jesu i poteškoće ili problemi koji su uočeni u primjeni pojedinih odredaba sada važećeg zakona, a takođe sada važeći zakon ima i neke pravne praznine, dakle postoje neke stvari koje on jednostavno nije regulisao. Koje su novosti? Kao prvo, novi je koncept zakona koji se zasniva na uređenju postupanja u situacijama postojećeg planiranog i vanrednog izlaganja ionizujućem zračenju. Dalje, ovaj zakon kao potpuno novu odredbu uvodi kategorizaciju delatnosti. Takođe, objedinjeni pristup regulatornoj kontroli u oblasti radijacione i nuklearne sigurnosti i bezbednosti. Ovaj zakon osniva istinski nezavisno regulatorno telo u ovoj oblasti sa znatno proširenim obimom nadležnosti i sa, ovo želim posebno da naglasim, integrisanjem inspekcija u regulatorno telo, što je tako reći bio i ultimativni zahtev koji je stizao iz Evropske unije. Jedna čisto pravna novina, to je uvođenje instituta suspenzije i odobrenja i ovlašćenja, čega do sada nije bilo u postojećem zakonu. Regulatorno telo, direktorat kao regulatorno telo, novim zakonom ima obavezu da uspostavi integrisani sistem menadžmenta, uz naravno potvrdu i jaču primjenu gradiranog pristupa regulatornoj kontroli s razmjerno radijacionom riziku, a što smo imali propisano, predviđeno i po postojećem zakonu. Dalje, zakon formalizuje, prepoznaje službe i stručnjake u oblasti radijacione sigurnosti. Kao novo, nameće i kontrolu visokoaktivnih, isluženih i napuštenih izvora zračenja. Podsjetit ću vas da postojeći zakon uopšte ne prepoznaje islužene izvore zračenja niti napuštene izvore zračenja. Takođe, uvodi se obaveza remedijacije lokacije i sanacije objekata, dekomisija radijacionih postrojenja. Dalje, na jedan detaljniji, precizniji, sveobuhvatniji način je regulisana oblast nuklearne sigurnosti, a takođe su regulisane i pitanja bezbednosti izvora zračenja povezanih objekata i postrojenja, koja je postojeći zakon samo, ako mogu da kažem, ovlaš pomenuo. Ovo što je rekao direktor malo pre, reći ću i ja. Dakle, zabrana izgradnje nuklearnih elektrana
koja postoji i koja je uvedena na osnovu zakona o zabrani izgradnje, nalazi se i u ovom zakonu. Zabranjen je uvoz radioaktivnog otpada i istrošenog nuklearnog goriva inostranog porekla u našu zemlju i zabranjena je ugradnja radioaktivnih gromobrana. To su neke tri glavne zabrane iz onog čitavog niza zabrana koje su propisane članom 4, ja mislim, predloga zakona. Ovo je sadržaj predloga zakona, vi možete videti ovde da zakon sadrži 16 poglavlja, počev od osnovnih odredbi preko strategija do odredbi o direktoratu za radijacionu i nuklearnu sigurnost i bezbednost, naravno osnovna načela zaštite od ionizujućih zračenja, izuzimanje delatnosti od obaveze prijavljivanja, prijavljivanje i izdavanje odobrenja, radijaciona i nuklearna sigurnost, evidencija i kontrola nuklearnog materijala, aktivnosti opreme i nenuklearnog materijala povezanih sa nuklearnim gorivnim ciklusom, radijaciona i nuklearna bezbednost, pripremljenost za odgovor u slučaju nuklearne ili radiološke vanredne situacije, promet izvora zračenja, transport opasne robe klase 7, informacije od javnog značaja i transparentnost, odgovornost za nuklearnu štetu, inspekcijski nadzor, kaznene odredbe i na kraju prelazne i završne odredbe. Što se tiče samog naziva zakona, nemate na slajdu, ali hteo bih samo jednu stvar da kažem. Ako malo pažljivije čitate naziv postojećeg zakona, može se steći utisak ili izvesti zaključak da zakon reguliše neke dve stvari koje nemaju veze jedna sa drugom, koje egzistiraju jedna pored druge, što apsolutno nije tačno. Tako da smo se mi kod odlučivanja o nazivu zakona odlučili upravo za ovakav naziv, jer sama reč sigurnost po stanovištima i tumačenjima eksperata Međunarodne agencije za atomsku energiju pokriva i zaštitu stanovništva i životne od sredine od radijacionih rizika, kao i sigurnost postrojenja i aktivnosti koji mogu dovesti do radijacionih rizika. Reč bezbednost, naravno, upotrebljena i morala je biti upotrebljena da bi se propisale, odnosno uredile mere prevencije, detekcije i odgovora u slučaju protivzakonitog postupanja koje se odnosi na izvore zračenja. Treba imati u vidu da i Međunarodna agencija za atomsku energiju prosto precizira ili određuje nekakva četiri osnovna segmenta koji svaki zakon u ovoj oblasti treba da sadrži u sebi. Prvo je pitanje sigurnosti, drugo je pitanje bezbednosti, treće su garantije za miroljubivo korišćenje nuklearne energije i četvrto jeste odgovornost za nuklearne štete. Uvođenjem reči sigurnost i bezbednost u naziv zakona mi smo odgovorili na taj stav, ako tako mogu da kažem. Što se garantija tiče, vi znate verovatno vrlo dobro da je naša zemlja nedavno ratifikovala dodatni protokol uz sporazum o primjeni garantija uz ugovor o neširenju nuklearnog oružja. Praktično, garantije jesu pomenute u ovom zakonu. Međutim, smatrali smo da nema potrebe nešto šire i više pisati o tome, obzirom da već postoji ovaj zakon o ratifikaciji. Ista je stvar i kada se radi o odgovornosti za nuklearne štete. Naša zemlja je odavno ratifikovala Bečku konvenciju o građanskoj odgovornosti za nuklearne štete, koja tačno propisuje određene obaveze zemalja potpisnica, tako da smo mi u ovaj zakon praktično uneli samo tri ili četiri odredbe koje se odnose na odgovornost za nuklearnu štetu. Sad da se vratim na strategije. Ovaj zakon o cilju obezbeđivanja uslova za sprovođenje politika u oblasti koju zakon uređuje propisuje četiri osnovna strateška dokumenta, i to strategija radijacione i nuklearne sigurnosti, strategija upravljanja istrošenim gorivom i radioaktivnim otpadom,
strategija radionacionalne i nuklearne bezbednosti i strategija upravljanja situacijama postojećeg izlaganja. Vi ste videli kroz zakon, sastavni delovi svih ovih strategija jesu akcioni planovi za njihovo sprovođenje i moram da kažem da su ove odredbe sasvim u skladu i unete u zakon na osnovu odredbi zakona o planskom sistemu Republike Srbije, koji je u celosti, odnosno u punom obimu, mislim, stupio na snagu pre nekih mesec dana ili tako nešto. Što se tiče direktorata za radijacionu i nuklearnu sigurnost i bezbednost, tu postoje novine koje zakon uređuje, propisuje i kao prvo, dakle, zakon osniva i postavlja direktorat kao samostalno i funkcionalno nezavisno regulatorno telo. Šta to znači? Samostalno u smislu samostalnog odlučivanja, dakle, nema nikakvog uticaja ni od koga na odluke koje donosi direktorat u okviru, naravno, nadležnosti koje su mu propisane ovim zakonom. Funkcionalno u smislu da nije povezano ni sa jednim drugim državnim organom, već postoji, dakle, kao nezavisno telo. Direktorat vrši regulatorne i stručne poslove u oblasti radijacione i nuklearne sigurnosti i bezbednosti u skladu sa ovim zakonom i posebno jedna važna nadležnost direktorata koja je i bila i u dosadašnjem zakonu, a to je donošenje podzakonskih akata, izdavanje odobrenja, ovlašćenja, monitoring radioaktivnosti u životnoj sredini i kao potpuno novo inspekcijski nadzor. Dakle, to su samo neke od nadležnosti, vi ste videli u zakonu ih ima, mislim, preko 30. Ovo je nešto što smo smatrali da je najbitnije da bude istaknuto kroz ovu prezentaciju. Naravno, zakon sadrži i načela zaštite od zračenja, svima vama dobro poznata i zastupljena i u postojećem zakonu, dakle, načelo opravdanosti, da korist od uvođenja i usvajanja novih delatnosti mora biti veća od štete po zdravlje koje one mogu izazvati. Dalje je načelo optimizacije, da se mere zaštite od ionizujućih zračenja kod profesionalnog izlaganja i izlaganja stanovništva sprovode tako da doze, broj lica i verovatnoća izlaganja budu na što je moguće nižem nivou. I treće osnovno načelo zaštite od zračenja jeste ograničenje izlaganja, dakle u situacijama planiranog izlaganja ukupna doza za pojedinca ne sme da pređe, odnosno ne sme da prelazi granice koje su propisane za profesionalno izlaganje ili izlaganje stanovništva. Na ovom slajdu možete praktično videti i pratiti put od zahteva pravnog lica ili preduzetnika za pribavljanje licenciji ili registracija od direktorata. Dakle, prvi korak za svakoga, za svako pravno lice ili preduzetnika koje želi da obavlja neku delatnost, jeste da direktoratu prijavi nameru obavljanja te delatnosti. Direktorat će na osnovu uslova koje će propisati za izuzimanje reći da li ta nameravana delatnost podleže izuzimanju od obaveze dobijanja odobrenja ili ne. Ukoliko je potrebno pribaviti odobrenje, to je ovaj sledeći korak, direktorat će uz poštovanje uslova za izdavanje odobrenja sa jedne strane i namećući određene obaveze i odgovornosti nosioca odobrenja sa druge strane, izdavati to odobrenje. Želim da naglasim da ne bude shvaćeno da se obaveze pravnih lica i preduzetnika stvaraju samo na bazi zakona i podzakonskog akta. Imajte u vidu da će direktorat i kroz samo rešenje o odobrenju takođe imati pravo da nametne određene obaveze, naravno sve u skladu sa zakonom i podzakonskim aktima.
Dva su puta od izdavanja odobrenja. Jedan jeste registracija delatnosti, a drugi je licenciranje delatnosti. Ovo je vezano sa kategorizacijom delatnosti, koju sam malo prepomenuo. Dakle, registracija delatnosti predviđena je, propisana je za radijacione delatnosti niskog rizika, dok je za radijacione delatnosti umerenog rizika, radijacione delatnosti visokog rizika i nuklearne aktivnosti predviđena obaveza pribavljanja licenci, dakle za svako pravno lice ili preduzetnika koji ima nameru da se bavi nekom od ovih delatnosti. Na kraju, opet kao pravni akt, predviđene su izmene, suspenzije ili u najtežim slučajevima oduzimanje odobrenja, odnosno za pravna lica koja na određeni način krše ili ne poštuju zakon ili zahtevaju da se izvrše nekakve izmene u njihovim licencama. Nešto slično predviđeno i za izdavanje ovlašćenja, vi to dobro znate, ovlašćenja je i do sada agencija izdavala za vršenje poslova zaštite od ionizujućih zračenja. Dakle, na zahtev pravnog lica ili preduzetnika, direktorat će izdavati ovlašćenje, opet uz poštovanje uslova za izdavanje ovlašćenja sa jedne strane i stvaranja odgovornosti i obaveza nosilaca ovlašćenja u vršenju poslova zaštite od zračenja koje budu obavljale. Na kraju stoji takođe i mogućnost izmene suspenzije ili oduzimanja ovlašćenja. Oblast radijacione sigurnosti sasvim sigurno nosi najviše noviteta ili najviše promena u odnosu na postojeće stanje. Zakon prepoznaje tri nivoa situacija izlaganja i tri vida izlaganja. Kada govorimo o nivoima situacija izlaganja, zakon predviđa situacije postojećeg izlaganja, planiranog i vanrednog izlaganja, dok su tri vida izlaganja, profesionalno izlaganje, medicinsko izlaganje i izlaganje stanovništva. Mislim da nema potrebe da vam govorim šta je koja situacija, pretpostavljam da svi i to vrlo dobro znate. Dalje, zakon formalizuje i uvodi, odnosno prepoznaje službe i stručnjake u oblasti radijacione sigurnosti. To su službe medicine rada, službe dozimetrije, stručnjak za zaštitu od ionizujućeg zračenja, stručnjak iz oblasti medicinske fizike i naravno lice iz odgovorno za zaštitu od zračenja. Dakle, na ovaj način smo hteli da kroz zakon jasno i čvrsto prvo prepoznamo ove službe i stručnjaki, da im opredelimo ulogu, obaveze i odgovornosti, a po zakonskim aktima će se propisati detaljnije kriterijumi za njihov izbor ili imenovanje, kvalifikacije, mehanizmi rada i tako dalje. Ono što je potpuno novo, to je regulatorna kontrola izvora ionizujućeg zračenja i to kontrola visokoaktivnih zatvorenih izvora, gde se naglašava odgovornost nosilaca odobrenja za sprovođenje kontrole, vođenje evidencije, obaveštavanje o nekim promenama vezanim za izvore i tako dalje. Napomenuo bih još da zakon propisuje obavezu nosioca odobrenja da deklaracijom proglasi isluženi izvor zračenja. Dakle, ovo je nešto potpuno novo, kao što sam ranije rekao, isluženi izvor zračenja sadašnji zakon ne prepoznaje, a pod njima se, kao što znate, podrazumevaju izvori zračenja koji se više ne koriste ili se nema namera da se koriste za delatnosti za koje je dobijeno odobrenje. Takođe, vidite da i zakon uvodi i napuštene izvore zračenja. To su izvori zračenja koji nisu pod regulatornom kontrolom iz raznih razloga, ili zato što nikada nisu bili, ili zato što su izgubljeni, ukradeni, preneseni na drugi način, protivzakonit način, bez odobrenja i tako dalje.
Možda ste primetili u definicijama postoje tri strane reči koje smo koristili. Jedna jeste i ova koja označava napušteni izvor zračenja, druga je u definiciji koja definiše islužene izvore zračenja, imamo onu treću o nivou oslobađanja. Dakle, to je u skladu sa metodološkim pravilima dozvoljeno, a razlog zašto smo naveli i strane reči jeste što prevod tih reči ne bi bio, na naš jezik ne bi bio adekvatan sadržini onoga što one predstavljaju. Dakle, to je bio jedini razlog za pominjanje stranih reči. Što se tiče nuklearne sigurnosti i upravljanja radioaktivnim otpadom, rekao sam u uvodu, ova oblast je prilično detaljnije uređena kroz ovaj zakon. Zašto smo to uradili? Odnosno, imali smo mogućnost dva puta prilikom pripreme ovoga predloga zakona ili da idemo nekim skraćenim putem sa što manje opterećenja teksta zakona, ali uz opasnost da mnoge stvari ne budu obuhvaćene zakonom ili da malo proširimo obim segment zakona koji se bavi nuklearnom sigurnosti i upravljanjem radioaktivnim otpadom, zašto smo se mi odlučili upravo iz razloga da bi svako zainteresovan mogao da vidi i da se upozna sa svim onim što zakon nosi, uređuje i propisuje kada se radi o nuklearnoj sigurnosti i upravljanju radioaktivnim otpadom. Šta je bitno istaći? Dakle, licenca se izdaje za svaku fazu životnog veka nuklearnog postrojenja. Vi vidite, to su faze određivanja lokacije, projektovanja, izgradnje, probni rad i rad. Na kraju, jedan završetak jeste dekomisija, ovo drugo se odnosi na postrojenje za odlaganje radioaktivnim otpadom i to je, znači, licenca za zatvaranje postrojenja za odlaganje. Bitno je naglasiti da zakon uređuje i nalaže kontinuitet u licenciranju svih faza životnog veka postrojenja. Dakle, ne bi se moglo desiti i neće se desiti da pravno lice dobije neku licencu, a da prethodno već nema licencu za neku prethodnu fazu. Na taj način smo hteli da izbegnemo neke situacije koje postoje trenutno kod nas u našoj zemlji i da ih na neki način u maksimalno mogućoj meri regulišemo i uskladimo sa zakonom. Takođe, potpuno je nova i obaveza remedijacije, sanacije i dekomisije. Dakle, remedijacija kontaminiranih lokacija kao rezultat planiranih aktivnosti, situacija postojećeg izlaganja ili vanrednih događaja. Pored toga, uvodi se i obaveza sanacije objekata koji su kontaminirani kao rezultat postojećeg izlaganja, a imali smo u praksi, u agenciji i takvih situacija do sada, a one nisu bile rešene, ili sanacija objekta koji je kontaminiran kao posledica vanrednog događaja. Dekomisija svih postrojenja u kojima su obavljene delatnosti je obavezna po ovom predlogu zakona, pri čemu posebno naglašavam i ovu obavezu dekomisije radijacionih postrojenja, a sve u cilju oslobađanja, odnosno donošenja odluke o oslobađanju postrojenja od regulatorne kontrole. Naravno, čim se pominje dekomisija, propisana je i obaveza izrade plana dekomisije. Deo koji se odnosi na radijacionu i nuklearnu bezbednost, ja sam rekao, i postojeći zakon pomalo to pominje, međutim, mi sada kroz ovaj novi zakon pojačavamo sistem bezbednosti nuklearnih postrojenja i nuklearnih materijala i uvodimo kao novu obavezu uspostavljanja mera bezbednosti za postrojenja u kojima se koriste radioaktivni izvori.
U skladu sa tim, zakon uvodi i obavezu izrade plana bezbednosti. Inspekcijski nadzor kao potpuno nova funkcija koju ovo telo će imati znači u stvari integrisanje inspekcije za zaštitu od ionizujućih zračenja koja je trenutno u Ministarstvu zaštite životne sredine i inspekcije za nuklearnu sigurnost koja je u Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, dakle njihovo integrisanje u direktorat, tako da će se direktorat preko tih svojih inspekcijskih službi vršiti stalnu kontrolu i nadzor nad svim imaocima, nosiocima odobrenja ili ovlašćenja. Naravno, propisana je ishodna primjena zakona o inspekcijskom nadzoru, koja mi pominjamo ovde u zakonu u obavezu sačinjavanja zapisnika, donošenja rešenja i tako dalje, da vas sad ne zamaram sa tim, ali to su sve odredbe koje već sadrži postojeći zakon o inspekcijskom nadzoru. Za kraj, tabela usklađenosti sa direktivama Evropske unije. Vi ovde vidite da je naša zemlja, a mi smo i na skriningu u Briselu, nama su bile predstavljene direktive i konvencije sa kojima mi treba da se uskladimo. Ovde vidite ovih pet, odnosno šest direktiva. Procenti su ovakvi kakvi jesu, s tim što sam dužan da vam dam objašnjenje za ovu prvu direktivu koja je osnovna, glavna, ključna za nas i za našu zemlju. Procenat je od 53%, ali to je procenat koji se odnosi samo na usklađenost postojećeg zakona i novog predloga zakona i postojećih podzakonskih akata. Pošto mi planiramo novim zakonom da donesemo, ja mislim, preko 30 podzakonskih akata i pošto je ova direktiva u suštini tehničkog karaktera i mali broj njenih odredbi bi trebalo da se nađe u zakonu, mi očekujemo da će se potpuna usklađenost i sa njom, kao i sa ovim ostalim direktivama, postići sa donošenjem podzakonskih akata. Podsjetit ću vas da je prema Nacionalnom programu za usvajanje pravnih tekovina Evropske unije donošenje podzakonskih akata u ovoj oblasti planirano za kraj 2021. godine. Naravno, to ne znači da ćemo mi čekati dve godine. Ja vas uveravam da ćemo odmah nakon stupanja na snagu ovog zakona nastaviti posao dalje na donošenju podzakonskih akata, makar za početak onih ključnih, najbitnijih, da bi ova oblast mogla da funkcioniše. Od mene toliko, ja vam se zahvaljujem na pažnji i stojimo vam na raspolaganju za sva vaša pitanja, sugestije i tako dalje. Zahvaljujem gospodine Branko, sad otvaram diskusiju, ali pre svega bih želela da pitam da li neko od narodnih poslanika želi reč. Ako se za sada niko ne javlja, onda pitam da li neko od prisutnih želi reč. Izvolite, samo nam se predstavite. Sad, da li da ustanem? Možda mi je lakše da ustanem zbog poštovanja ovog doma. Zahvaljujem predsedavajućem, zahvaljujem narodnim poslanicima i svima koji su učestvovali u ovom zakonu. Moje ime je Aleksandra Knez Milojković i molim predsedavajuću, pošto su ovde objedinjena dva, da kažem, iz dve organizacije predlozi, pitanja i sugestije, da možda imam koji minut više, pošto ste rekli dva. Naravno. Evo, znači, u ime Alijanse za zajedničko dobro i Norma centra, zaista veliki napor je uložen i čitajući tekst koji zaista je bilo malo vremena iščitati, pošto sam zakon ima samo 100 i nešto strana, ali sa obrazloženjima i onim tabelama tekst ima 615. Međutim, mnogo lepa su uvodne reči, su jako lepe. Uvodna reč i onoga koja je predložio zakon, gospođe Maje Gojković, da kaže da je bilo jako puno, da kažem, propusta. Takođe, i direktor i zamenik direktora su lepo objasnili. Međutim, imali su jako lepu viziju. Međutim, čitajući zakon,
I one slajdove koje smo videli, apsolutno to što ste pričali, mi to čitajući nismo videli, da je pretočeno u delo. Mi smo konsultovali i stručnjake i nadam se da su i predstavnici Instituta Vinča i javnog preduzeća nuklearni objekata dali svoje mišljenje i da ako su sada ovde prisutni, ako nisu pitani, da će sigurno dati svoje mišljenje. Ono što, na što želimo da ukažemo pažnju, a jako je važno i da Evropska unija kad su u pitanju ove teme izuzetno obraća pažnju i uvek obraća mišljenje, a to je, i mi ukazujemo na to, da zakon nije u skladu sa standardima Međunarodne agencije za atomsku energiju. Jer novo predloženi direktorijat, koji treba da ima ulogu primarnu, da ima ulogu regulatora, ima i druge funkcije koje su sada mnogo veće od te regulatorne, i da njegova transparentnost u predlogu zakona zapravo nije prava transparentnost. Mišljenje stručnjaka da je težište u predlogu zakona dato na naplatu nuklearnih licenci i dozvola, a ne na nuklearnu sigurnost i bezbednost. Detalji o uslovima nisu navedeni u zakonu, već je to prepušteno direktorijatu da ih kasnije sam dorađuje bez Narodne skupštine. Znači, sami ste naglasili da je to jedno sad telo koje je potpuno samo, kao, znači, maltene ima veću ulogu od ministarstva. Znači, mi smo izbrojili preko stotinu takvih dorada koje zakon propisuje. Znači, kao što je gospođa Maja Gojković rekla, puno postoji propusta, ali ti propusti, ja sad, mi čitajući ovo, nismo videli da su ispravljeni. Znači, ne samo, znači, potpuna netransparentnost, znači, ovog organa. Kao pripadnici civilnog društva i stručne javnosti, zaista smo posebno zabrinuti da na ovaj način se uređuje ovo izuzetno važna tema, jer pošto smo svi upoznati da je, nažalost, Srbija i dalje u vrhu zemalja po korumpiranosti. Kada govorimo o transparentnosti, recimo u članu 206 ovog predloga i težištu kako je težište ovog zakona za naplatu nuklearnih licenci, opet dolazimo u jednu kontradiktornost, a to je ako nećemo, nema novih postrojenja, nema uvoza zašto je onda težište na ovome? Znači, otvara se pitanje da li će se ovom zakonom forsirati, znači vi ste odmah kao izuzetno dobri političari rekli ne, nećemo se time baviti, ali to ne piše u zakonu. Šta još? Ono na čemu želim da isto skrenemo i mi skrećemo pažnju. Po zakonu, odnosno članu 206, isto se pominje dostupnost informacija od javnog značaja pri davanju licenci. Mi to isto imamo i kod procene uticaja na životnu sredinu, ali svedoci smo da apsolutno postoje velika, da kažem, neslaganja. Evo imamo primere sad ovih mini hidroelektrana da pravovremena informisanost javnosti, konsultovanje ni uopšte lokalnog stanovništva i stručne javnosti ne postoji. E sad, dolazimo do jednog velikog isto pitanja. Nadam se da su tu predstavnici i onih koji su i finansirali i ovaj projekat, odnosno predstavnici Evropske komisije, a to je pitanje zašto se sada agencija transformiše u direktorijat. Jedno pitanje, zbog čega? Da li se time možda brišu tragovi neodgovornosti, neizvršenih poslova i nerealizovanih projekata za koje smo odavno dobili novac? Znači, to je
taj novac za cilj je imao upravo da podigne nivo nuklearne sigurnosti i bezbednosti. I stoga želimo da iskoristimo priliku i postavimo zahtev narodnim poslanicima to da ispitaju i da, ili direktno vama kao direktoru postavim pitanje kao direktoru agencije, šta se desilo sa višemilionskim donacijama Evropske komisije koja je išla preko IPA projekata i bila je namenjena obezbeđivanju nuklearne sigurnosti starih skladišta radioaktivnog otpada, hangara H1 i H2 i njihove okoline. O tome se puno neformalno razgovaralo u Institutu Vinča i u javnom preduzeću Nuklearni objekti Srbije, ali nema podataka da li se tome raspravljalo zvanično i kod vas u agenciji. Molimo da to su jako važna pitanja, jer novac je dat, a za rešavanje tog pitanja i mi ponovo ne možemo dobiti te pare. Znači, o tim stvarima je obavešten i premijer i naravno predsednik Aleksandar Vučić. E sad, mi nemamo odgovor na to pitanje. Znači, ako smo dobili pare i taj novac nije pravilno iskorišćen, mi danas i dalje imamo onda takav problem sa nuklearnom sigurnošću i bezbednosti i dok se ta stvar ne ispita, ne može se davati, da kažem, nikakva saglasnost na izmene zakona kada mi imamo još vrlo neraščišćena posla. I da kažem još jedno pitanje za kraj, a to je da li ovaj zakon tretira i reguliše pitanja razvijenja i korišćenja nuklearnih tehnologija u agraru, kako je nedavno izjavio ministar Popović za inovacije i tehnološki razvoj. I ako to ne reguliše, onda imamo još jedan veliki problem u životnoj sredini za koji smo nespremni i dovodimo građane u potencijalnu veliku nuklearnu nesigurnost. I što se tiče člana 18. U vezi sa direktorom ovog direktorijata za koji želite da bude nezavisno, bez ikakve kontrole, koji vrši jako ozbiljan posao, predviđeno da može biti svako sa visokom stručnom spremom, to znači može solo pevačica da dođe i da se bavi ovim temama, ona ima visoku stručnu spremu, ili neki slikar, dizajner. Znači, ovde je jako važno da struka bude ta, znači da ljudi iz struke sa određenim iskustvom vode ovu agenciju, odnosno direktorijat, kako ga vi nazivate. Znači, iz svega ovog navedenog, ovaj predlog zakona nije dao precizno objašnjenje kako će se pitanja nuklearne sigurnosti i bezbednosti primeniti u praksi i kako će se sprovesti evropske direktive koje se odnose na ova pitanja. I stoga, znači, ako ne odgovara na ta pitanja, smatramo da treba to što je i predlagač zakona sam rekao, puno nedorečnosti, da se ovaj zakon, znači, ne stavlja u proceduru, nego da taj napor, jer ono što se kaže, ja znam da ste vi mučili vaše zaposlene da urade i uvek zaposleni stradaju, ja to znam jako dobro, jer sam radila i u vladi, tako da molim vas, sve što je brzo to je kuso, ovo je jako važan zakon i molim vas da i da kažem, nas iz civilnog sektora uvažite, mi nismo neprijatelji, mi smo prijatelji i vas, a na prvom mestu ove države i građana Republike Srbije. Hvala lepo. Hvala vam, Aleksandra. Pre nego što dam gospodinu Slađanu Velinovu reč kao direktoru agencije, samo bih prosto, jesmo, dali smo prostora sada, a mislim da smo i mi odbor koji zaista uvažava nevladin sektor, to ćete se svi složiti sa nama, a i ovo javno slušanje pre svega bilo je na inicijativu i agencije, a i Narodne skupštine, baš zato da ne bi bilo brzo i kuso. Samo eto, ja bih dalje molila da se prosto pridržavamo, ja verujem da većina vas bi želela da postavi pitanje, pa da prosto ne dođemo u situaciju da neki odu odavde bez
odgovora, da se držimo zaista odredbi zakona i malo tačnije, pošto vidim da ste postavili pitanje i čak ste pominjali nešto što da nije u zakonu propisano, a jeste, znači možda neko nije imao vremena da pročita zakon, ali svakako nama je u cilju, narodnim poslanicima, da današnjoj diskusiji mi izvučemo zaključke da sutra možemo da podnesemo dobre amandmane, zato samo da budemo konstruktivni, precizni, da iznosimo tačne informacije. Evo ja ovako kratko, izvolite gospodine Vlinov. Ja da vam se zahvalim na pitanjima. Pola tih pitanja nema veze sa zakonom, ali nema nikih problema da odgovorim i na to. Ovde ima stotinak ljudi. Od tih stotinak ljudi ja mislim da mene poznaje sigurno 60%. A 98% se bar čulo jedan put sa mnom telefonom. Bilo kakav problem, vi dođete kod mene u kancelariju, javite mi se, sve ću da vam odgovorim. Ovo što pominjete, evropske projekte, H1, H2, pa to je u proceduri. Znate zašto je stalo? Zato što nemamo građevinsku dozvolu. Zato što su nekada ranije rađeni objekti koji nikada nisu imali građevinsku dozvolu. Zato stoji, a nije ugašen. Znate, morate da se raspitate. Meni je veoma drago što su ovde veliki broj stručnjaka. Tu vam je nuklearni objekti Srbije. Da li je nešto u redu što se ovoga tiče, kažete da imaju primedbe. Tu je Institut Vinča. Da li ona ima primedbe koje vi pominjete? Znate, ovo mi je malo reklo kazala. Pominjete mi mesto direktora direktorata. Da li je slikar ili umetnik ili bilo šta? Jeste li možda razmišljali da li je taj direktor koji je slikar? Mada nisam, ekonomista sam. Možda uneo ovu zemlju 30 miliona evra. Možda ovu zemlju uveo u Herku, Venru, u razne udruženja koja nikada nisu urađena. Jeste li možda razmišljali koliko se mi borimo oko toga pre nego što tako krenete? Znate, morate da stavite na jednu stranu i drugu stranu. Ja molim kolegu Brajića da se veže dalje na moju priču. Pa evo ovako, ja vam se zahvaljujem na vašim pitanjima, iako mnoga od njih nisu direktno vezana za zakon. Prvo, novo telo se zove direktorat, ne direktorijat. Drugo, u zakonu jasno piše da odgovara vladi Srbije. Dakle, ne stoji tvrdnja da ćemo mi biti neko viseće telo koje ne pita nikoga ništa. Što se tiče naplate licenci, iskren da budem, ja u zakonu nisam našao, nisam prepoznao nigde nikakvu nameru nikoga u direktoratu, niti direktorata kao celine da tu sad zarađuje, ne znam, nekakve pare na naplati licenci. Prosto to je jedna normalna procedura usvojena svuda u svetu da se vrši licenciranje, dakle, ništa mi tu spektakularno nismo novo propisali i rekli. Direktor je rekao oko ovih nerealizovanih projekata, zaista mislim da o tome sada u ovom trenutku ne treba razgovarati, možda na nekom drugom mestu, možda u nekom drugom sazivu, kako bih rekao, ali ne vidim da su nerealizovani projekti u nekoj direktnoj vezi sa ovim zakonom. Ja sam namerno na početku govorio, možda niste bili tu ili me niste slušali, i pominjao metodološka pravila za izradu propisa, šta jedan zakon mora da sadrži, i nisam rekao, ali evo reću sada, nijedan zakon, pa ni ovaj, nije, niti može biti mesto za bilo kakva isticanja ili sučeljavanja bilo čijih naučnih stavova ili mišljenja. Cilj zakona je nešto sasvim drugo. U svakom slučaju, ja vam se zahvaljujem na postavljenim pitanjima. Nadam se da smo vam barem malo razjasnili neke dileme. Što se, da, transparentnost nisam pomenuo, ja mislim da nema transparentnijeg tela kod nas od ove agencije koja sad postoji. Dakle, sve živo, ali bukvalno sve na našem sajtu možete videti i pročitati. Naravno, to će tako ostati i dalje, i to i jeste naša obaveza prema važećim zakonima u toj oblasti. Hvala vam. Zahvaljujem. Da li još nego, izvolite, doktor Blažić, državni sekretar u Ministarstvu zaštite životne sredine. Poštovana predsjednica odbora, poštovani poslanici, dame i gospodo, pre svega jedna čestitka radnoj grupi, čestitka agenciji
i zahvalnost za jedan izvredan zakon koji ste nam ovde predstavili, evropski zakon. Veliki rad radne grupe je bio ovde i to je jedan vrlo stručan, transparentan rad. Za vreme tog rada radna grupa je prošla kroz konsultacije koje je imala sa svim relevantnim činiocima u ovoj zemlji, od zdravlja, nauke, carine, veterine, poljoprivrede, svih ljudi koji su dali svoj doprinos da dođemo do ovog bitnog zakona koji pre svega ostvaruje taj svoj osnovni cilj, a to je cilj zaštite kako građanina, društva, životne sredine od ionizujućeg zračenja, maksimalne zaštite. Ono što je pozitivno u čitavoj stvari, to je ta objedinjenost struke i administrativnih kapaciteta u ovoj zemlji, objedinjenost regulative i nadzora, što je bilo do sada podeljeno, a sad mi imamo jednu to nezavisno regulaciono telo koje se ovde pominje, taj direktorat, koji pre svega predstavlja stručni kapacitet svega onog što u zemlji imamo. I ono treba da bude nezavisno. I ono ne treba nikom da odgovara. Ono treba da odgovara struci i svoje savesti. I u rad tog direktorata ono treba da podnosi izveštaj vladi, ali niko ne može da se meša. I jedno moramo da naučimo da u ovoj zemlji poštujemo struku, da poštujemo znanje i da mu damo tu nezavisnost, jer tada će biti svima apsolutno bolje. U 20. veku zračenje je dalo svoj veliki doprinos u svojim pozitivnim efektima i medicini i nauci, dalo je industriji, dalo je energetici, ali paralelno s tim čovjek je uvideo i sve tu štetnost koju ono ima. Ta štetnost na čovjeka je stravična, od direktnog uticaja do indirektnih rezultata, u smislu somatskih, u smislu genetskih poremećaja, u smislu onoga šta će biti i današnje generacije i za buduće generacije. Prema tome, da li je zračenje od spolja ili zračenje kumulativno od strane radioaktivnih izotopa koji se unesu preko disanja ili preko hrane, svejedno, mi imamo velikih i ozbiljnih poremećaja na zdravlje ljudi. Da ne govorimo o karcinomu kao osnovnom i najtežem vidu koji je evidentan, dokazan. Prema tome, od nas se traži jedna izuzetno velika ozbiljnost da zaštitimo svoje ljude, da zaštitimo zdravlje njihovo. Ovim zakonom, ja sam ubeđen da to i postižemo. Maksimalno se ozbiljuje stvar, maksimalno se insistira na struci, maksimalno se čini zaštita svega u lancu onoga što je sigurnost i bezbednost od nuklearnog zračenja. Ono što bi na kraju samo želeo da kažem, i što će biti možda moj amandman preko odbora ili preko nekog poslanika, to je da treba pooštriti kaznenu politiku o tom. Mislim da su kazne koje ste predvideli male i insistirat ću na kaznama da se pooštri ne samo u ovoj oblasti, nego i u ukupnom sistemu zaštite životne sredine. Jer moramo podići nivo discipline i odgovornosti za ono sve što ljudi u toj oblasti rade. Hvala. Zahvaljujem se, doktore Blažiću. Da li se još neko javlja za reč? Izvolite, samo nam se predstavite, molim vas. Hvala. Jelena Pajić, Centar za radiološku zaštitu, Institut za medicinu rada Srbije. Htela bih prvo da se zahvalim organizatorima za poziv za učešće na ovom skupu i da kažem da je institut već predao komentare na nacrt zakona. Ja bih samo da ukažem na neke najvažnije koje smatram da bi trebalo razmotriti, čisto da se prevaziđu neki problemi koji se mogu javiti kasnije u praksi. Prvi se komentar odnosi na službe koje je zakon predvideo i koje je gospodin Brajić sada izložio prilikom prezentacije, konkretno služba medicine rada i zdravstvena zaštita profesionalno izloženih lica. Gospodin Brajić je rekao da je zakon opredelio uloge, obaveze i odgovornosti službi, a da bi podzakonskim aktima trebalo propisati kriterijume, kvalifikacije i bliže uslove za obavljanje delatnosti. Htela sam samo da naglasim da je zdravstvena zaštita već uređena pre svega zakonom o zdravstvenoj zaštiti, a zatim i setom podzakonskih akata, od kojih bih pre svih izdvojila pravilnik o uslovima i načinima unutrašnje organizacije zdravstvenih ustanova, pravilnik o nomenklaturi zdravstvenih usluga na sekundarnom, tercijarnom nivou zdravstvene zaštite,
Pravilnik o prethodnim periodičnim pregledima zaposlenih na radnim mestima sa povećanim rizikom, uredba o planu mreže zdravstvenih ustanova i naravno delom u pravilniku koji je izdala sama agencija, to je pravilnik o uslovima za dobijanje licence za obavljanje radijacione delatnosti. Dakle, ta je oblast potpuno pokrivena zakonom o zdravstvenoj zaštiti, te institut ulaže prosto primedbe i sugestije na sve ove članove zakona, to su član 5, 74, 99, 216, od onoga što smo mi uspeli da zapazimo u ovom kratkom vremenu, gde smatramo da bi termin služba medicine rada trebalo zameniti terminom koji se već pojavljuje u drugim zakonskim aktima, dakle zdravstvena ustanova koju je Ministarstvo zdravlja ovlastilo za obavljanje poslova radiološke zdravstvene zaštite, jer kažem to je već uređeno, i takođe termin važeći propis u oblasti medicine rada zameniti terminom važeći propis u oblasti zdravstvene zaštite, zato što našom regulativom nisu eksplicitno odvojeni propisi u oblasti medicine rada od sveukupne zdravstvene zaštite, tako da smatramo da bi ograničavanje u tom smislu predstavljalo pre svega kršenje člana 2 zakona o zdravstvenoj zaštiti. To bi bio prvi komentar. A drugi se tiče spoljnih radnika koji su prema zakonu definisani kao svaki izloženi radnik koji nije zaposlen kod pravnog lica koji obavlja delatnosti, ali vrši aktivnosti u nadgledanim i kontrolisanim zonama, uključujući i lica na obuci i lica na školovanju. Pretpostavljamo da je ovde došlo do možda nekog malog propusta, jer prosto ne možete izjednačiti spoljne radnike u pogledu obaveza poslodavca, odnosno nosioca odobrenja licence, sa stalno angažovanim profesionalno izloženim licima, jer šta ćemo raditi sa recimo serviserima koji dolaze po hitnom postupku ili licima koji kontrolišu izvore zračenja. Znači, smatramo da bi to prosto na neki način trebalo razdvojiti da posle u praksi ne bi dolazilo do nekih problema i kao predlog za rešavanje smo predvideli da pravna lica koja zapošljavaju servisere ili ljude koji kontrolišu izvore zračenja, a koji su već podvrgnuti svim ovim vidovima kontrole koji se naglašavaju, prosto sklope ugovor sa nosiocem odobrenja sa klauzulom da pre početka posla i ulaska u zonu nosioca odobrenja moraju da pokažu validnu svu dokumentaciju, znači obuke, zdravstvene preglede, dozimetre i tako dalje, da prosto ne bismo ušli u neke praktične probleme. Sledeći komentar se odnosi na lice odgovorno za zaštitu od ionizujućeg zračenja koje je prema članu 5.45 lice koje je obučeno i osposobljeno za sprovođenje mera zaštite od ionizujućeg zračenja, čime je u potpunosti izjednačeno sa svakim profesionalno izloženim licem i smatramo da s obzirom na situaciju u praksi to bi svakako trebalo razdvojiti i s obzirom naravno na velike odgovornosti samog lica koje je odgovorno za zaštitu od ionizujućih zračenja. Zatim član 5.50 medicinski fizičar, ovde je predviđeno da su to zdravstveni radnici, prosto i tu bi trebalo konsultovati zakon o zdravstvenoj zaštiti, katalog radnih mesta u javnim službama i drugim organizacijama u javnom sektoru i takođe pravilnik o specijalizacijama i užim specijalizacijama zdravstvenih radnika i saradnika, kojima je predviđeno da su medicinski fizičari i zdravstveni saradnici, pa prosto pre donošenja ovakvog zakona možda bi trebalo konsultovati i ove, da kažem, već donete akte, da ne bi opet došlo do nekih praktičnih problema. Eto, toliko od mene, hvala vam. Zahvaljujem vam se, Jelena, pošto ovde se radi stvarno o konkretnim primedbama i mi smo već upoznati da su te primedbe već dospele u agenciju. Mi vas molimo kao narodni poslanici, ako možete u Narodnu skupštinu da prosledite, da i mi imamo prilike da se upoznamo sa tim, konkretno primedbama na koje ste obratili pažnju, da i mi naravno stavimo akcenat. Zahvaljujem vam se puno na konkretnim primedbama. Da li još neko želi reći? Izvolite, hvala. Dobar dan, ja sam Luka Rubinjoni, Inovacioni centar Tehnološko-metaloškog fakulteta, poštovana predsednica odbora, poštovane narodne poslanice i narodni poslanici, dame i gospodo. U vezi rada mobilnih postrojenja za tretman radioaktivnog otpada i uopšte mobilne nuklearne delatnosti. Zakon je u članovima kojima definiše proceduru dobijanja, odobrenja, licenci i uopšte uređivanja oblasti nuklearne delatnosti, vrlo često izuzimao mobilna postrojenja za tretman radioaktivnog otpada od procesa odobravanja. Bilo bi dobro jednim članom zakona jasno definisati pod kojim uslovima i na koji način se zapravo taj mobilni rad odvija. Da li je, na primer, nosilac odobrenja za tretman radioaktivnog otpada
koji ima nekakvo svoje fiksno postrojenje, za koje je dobio lokacijsku dozvolu, za koje je dobio odobrenje za rad, znači koje je regulisano na taj način, da li onda on ima pravo da operiše mobilnim postrojenjem? Onda, što se tiče same lokacije na kojoj će postrojenje raditi, na koji način se ta lokacija definiše, da li u pitanju čija je recimo obaveza kasnije remedijacije tog prostora, provere da li je prostor, da li može biti izuzet iz kontrole. Znači, prosto jedan član zakona koji bi to bliže definisao. Eto, hvala. Zahvaljujem se. Predstavnik agencije će vam dati sada upravo odgovor. Hvala vam na pitanju. Mobilno postrojenje se donekle razlikuje od postrojenja, od objekata, znači zidanih zgrada. Upravo zbog toga i dolazi do tih pojedinačnih, da tako kažem, odstupanja za obaveze koje su vezane za mobilna postrojenja, odnosno za izgradnju nuklearnih objekata, odnosno za nuklearne objekte, izvinjavam se. Da li to treba izdvojiti u poseban član? Možemo da razmislimo svakako. U jednom trenutku, moram da kažem, u jednom trenutku pisanja zakona, mi smo to izdvojili u poseban član, onda je doneta odluka da se sve spoji, tako da nismo daleko od te koncepcije. Hvala vam. Hvala Ivana. Izvolite, samo nam se predstavite prvo. Pozdravljam sve prisutne, Nebojša Cvetković iz Kruševačkog ekološkog centra. Ja ne tražim bilo kakav odgovor, samo sam hteo da izložim negde naše zapažanja do kojih smo došli iščitavanjem zakona i u smislu nekih predloga za njegovo poboljšanje. Počeću od predlagača. Iz dostupnih dokumenata elektronskih i ostalih nije se moglo videti nigde sastav radne grupe. Predlagač je narodni poslanik koji sad nije prisutan. U toj varijanti logično je da oni koji su sačinjavali, odnosno formirali iz radne grupe, da su bili ovde, tako da bi onda bilo možda mnogo još lakše u smislu komunikacije. Tako da onda nije jasno zbog čega ih nema. Nema ih na sajtu Agencije za zaštitu jonizujućeg zračenja Ministarstva zaštite životne sredine. Sredstvo informisanja isto navode samo radnu grupu, ali je ne vidimo gde je. Drugo, malo pre napomenu gospodin Velinov da članom 4 u zadnjem stavu zabrane, kaže, zabranjeno je obavljanje svih delatnosti koje su zabranjene drugim posebnim zakonima. A opet vezano za zakon o zabrani izgradnje nuklearnih elektrana u Saveznoj Republici Jugoslaviji, 95 službeni list i kroz 2005. drugi zakon. Znači i dalje na snazi. Zašto? Zato što već u članu 5 pod tačkom 75 predloga zakona navodi se pojam nuklearno postrojenje, pod kojim se u tekstu, pored ostalih činilaca, navodi i nuklearna elektrana. Zašto onda pojam nuklearna elektrana u tački 75? Znači, ili izbaciti ili objasniti zbog čega se sada to uvodi u pojam. Preklapanje nadležnosti ministarstava. Zakon o ministarstvima definisao je nadležnosti iz ove oblasti i u okviru Ministarstva zaštite životne sredine, u smislu zaštite voda od zagađenja radi sprečavanja, pogoršanja, utvrđivanja uslova i tako dalje, da to ne bih posebno potencirao, kao i nadležnost kao organa uprave u ovim oblastima, normalno, sagledavajući sada i ove mogućnosti kontaminacije, koje bi možda nastupile od radioaktivnih materijala. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture definiše uslove za izgradnju objekata i tako dalje. Rudarstvo i energetike pripremu drugih akata koje se odnose na rad i poslovanje javnih preduzeća koje obavljaju delatnost proizvodnje i snabdevanja električnom energijom, koje je izuzeto iz ovoga, i ostali inspekcijski nadzor u oblasti energetike, nauka i tehnološki razvoj, to je već gospodin Velinov napomenuo, gde ona čak ima sigurnost nuklearnih objekata kao jedan od zadataka, unutrašnji poslovi kao promet i prevoz oružja. Sve ovo navodim iz prostora razloga, jer u tekstu zakona nigde nije napravljen bajpas spona između novih nadležnosti direktorata sa nadležnostima koje su pripisane, odnosno date ministarstvima po zakonu o ministarstvima.
Ako se htelo celovitije i konkretnije definisanje, popunjavanje praznina u regulativi i ostalo, onda je moralo da se vidi i te nadležnosti, šta sada sa njima, da li se one gase, odnosno da li će se ugasiti, da li će se redefinisati, osim ovog izuzimanja inspekcijskog nadzora iz Ministarstva zaštite životne sredine i pripajanja direktoratu. Očigledno i u ovom delu da je uglavnom bilo težište na prevođenju pokušaja implementacije zakonskih odrednica evropske regulative, ali je u svakom slučaju potrebno i prethodno unutrašnje usklađivanje nacionalne zakonske regulative, izmene, dopune, brisanje i druge radnje. To se vidi i oko ovih prevoda, tu ću samo napomenuti ovde da, recimo, jedna stvar koja je meni lično smeta, definisanje u tački 5 odrednica, odnosno u članu 5, izvinjavam se, odrednica pod tačkama 27, 36, 47 i tako dalje, gde između ostalog i u tački 74 kaže uvodi se pojam izvorni materijal i fisilni materijal. Uvek se zna fisija i fuzija, fision ili fuzion. Gledajući opet Wikipediju i one stručne časopise sa hrvatskog područja, tamo i stoji fisilni. A ovde sad imamo jednu, da kažem, ubacivanje, da kažem, hrvaštine u srpsko jezičko područje. Bez ikakve namere da sada pravim paralelu sa time. Nuklearna postrojenja u direktnoj suprotnosti sa važećim tačka 75 člana 5 sa zakonom o zabrani nuklearnih elektrana zbog pominjanja nuklearnih elektrana. Određivanje lokacije nuklearnog postrojenja obuhvata multidisciplinarne parametre u tački 81 istog člana 5, znači iz nadležnosti postojećih ministarstva ove koje sam naveo, a kroz član 118 eksplicitno ih daje direktorat bez bilo kakvog konsultovanja struke. Znači, verovatno bi direktorat trebao da ima neki, opet kažem, bajpas sa ministarstvom građevinarstva ili bilo kojim drugim koje tretira tu oblast. Znači, sada direktorat kaže, e, ovde će se zida i sad se tu zida bez konsultovanja da li to može. Mislim, to je moje razmišljenje, ne znači da sam u pravu. Ali evo dajem kao komentar. Član 35 stav 4 definiše, nosilac odobrenja je odgovoran da obezbedi da doze ionizujućeg zračenja za izložene radnike, lica na školovanju i tako dalje, budu u pogledu društvenih i ekonomskih faktora što je moguće niže. Doze ionizujućeg zračenja za ljude koji rade mogu biti samo neškodljive ili ispod donje granice dozvoljene doze, a nikako što je moguće niže. Tu se stvara jedan veliki, ovako da kažem, prostor gde sad može da se pliva u tom moru. Član 49 definiše izdvaja direktorat kao isključivog davaoca licence za obavljanje nuklearne aktivnosti, a s obzirom da je pojmovno pod nuklearna aktivnost uvrštena i nuklearna elektrana, odavde sledi da direktorat daje licencu i za nuklearne elektrane, što je zakonom zabranjeno. Ponovo kolizija. Član 60 definiše se suspenzija ovlašćenja poslove zaštite od ionizujućeg zračenja, a ni članom 57 do 59, kao ni ovim i ostalim članom u zakonu, se recimo ne tretira Vojska Srbije, ali ne kao korisnik nuklearnog ili bilo kakvog drugog oružja, već sastav, odnosno ustanove i jedinice koje imaju određene radioaktivne materijale nad kojima treba na neki način možda formirati kontrolu ili ih staviti u taj opus. Članom 70 definiše se opravdanost radijacione delatnosti, pa i nuklearnih elektrana, koju ponovo isključuje... Mogu nešto da vas zamolim, samo da vas zamolim nešto, molim vas. Samo da vas zamolim nešto. Vi ste stavili mnogo članova. Ja bih vas zamolio samo, ako može to pismeno, da nam se dostavi. Dobit ćete. Još jedna stvar, samo da vas zamolim još jednu stvar, molim vas. Izvinjam se. Članom 80... Ne, oprostite samo pošto se snima. Ako se dostavi u pisanoj formi, možete li to da stavite na vaš sajt? Da mogu svi zainteresovani da pogledaju koje su primjeni. Ok. Članom 88 definiše ispuštanje radioaktivnih efluenata, opet isključivo od strane direktorata, a na zahtev nosioca licencije i procene uslova zaštite zdravlja pojedinaca. Nigde se ne vidi potreba da se za ovo pribavi i saglasnost ministarstva koje imaju nadležnosti ranije koje sam napomenuo, prvenstveno ministarstvo zdravlja, životne sredine i druga.
a posebno što nije jasno koja bi to količina radioaktivnih efluenata bila ispuštena iz kog objekta, ako je nuklearna elektrana, rekli smo, ne može, zabranjeno je, ako je drugi objekat, koji je to objekat, koji objekat proizvodi te efluente. Na ovakav način može i onaj sav radioaktivni prosuti ovamo bez, mislim, to je samo, kažem, ono teorija zavere i da li to tako izgleda ili ne, ili da li će se tako realizovati u praksi. Gospođa je rekla član 99 vezano za službu medicine rada, samo da dopunim da zakonom o zdravstvenoj zaštiti ne postoji služba kao služba, nego ona je inkorporirana u ove ustanove i koje su napomenute prethodno. I tačno je ovo gospodin Blažić što je rekao kaznene odredbe, ovde su predviđeni samo privredni prestupi sa novčanim sankcijama, nema nigde krivične odgovornosti, prvenstveno za eventualno veće havarijske akcidente, teška dela protiv života i tela, imovine, zdravlje ljudi, životne sredine i opšte sigurnosti ljudi i imovine. Nosilac licence mora da ima i ovu odgovornost, a ne samo materijalnu, i da se osiguranjem pokriva materijalna šteta. Predlog na kraju je razmotriti osnovanost predloga zbog neusaglašenosti odredbe, redefinisati pojmove i odrednice koje su proistekli iz loših prevoda, razmotriti predviđeni predloženi nivo nadležnosti novog direktorata kao i potrebe oblasti i pitanja u kojima se mora obavezno operativno konsultovati sa nadležnim ministarstvima, i redefinisati nadležnost ministarstva iz oblasti koju tretira novi predlog zakona. Hvala. Zahvaljujem se, Nebojša. Zbog velikog broja primedbi i detaljnog, što ste prešli zaista detaljno predlog zakona, ja vas molim da onda dostavite i Narodnoj skupštini isto predlog, jer mi smo zamolili unapred, možda niste stigli, ali to je i nama znači, narodnim poslanicima, da se upoznamo sa predlozima i primedbama, tako da možete i nama, naravno i agenciji, a želi i gospodin Velinov da vam odgovori. Ja bih samo da vam odgovorim na onu prvu vašu konstataciju, radna grupa. Radnu grupu, niste me čuli kada sam počeo, je formirao ministar Trivan, znači Ministarstvo zaštite životne sredine. U radnoj grupi su bila sva ministarstva potrebna za rad. Preko 20 ljudi je bilo u radnoj grupi. Ja verujem da to postoji na sajtu Ministarstva zaštite životne sredine. To je radno. Izvolite, želi još neko reći? Izvolite, samo nam se predstavite, mikrofon samo da... Aha, izvinite, moram da se... Pa kao narodnoj poslanici... U redu. Ništa, koleginica Čomić će sačekati, ona je sledeća, onda samo da čujemo vas. Samo mikrofon ako može neko... Evo, kod mene je ovde. Aha, kod vas, izvolite. Da. Ja sam Borislava Petrović, ja sam specijalista medicinske fizike, radim na klinici za radioterapiju Instituta za onkologiju, takođe sam docent prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu i eto i lice sam zadužena za zaštitu od jonizujućeg zračenja za Institut za onkologiju. I predsednik sam Udruženja medicinskih fizičara Srbije. Naše udruženje zapravo čine ljudi koji klinički rade u radioterapiji, nuklearnoj medicini u bolnicama u Srbiji. Dakle, iz prve ruke možemo da komentarišemo, da kažem, koliko je dobar ovaj zakon, a čekali smo ga, verujte, godinama. Ono što je doktorka Pajić pomenula, mi smo naše primedbe zapravo dali u pisanoj formi, pa sad neću ići od stavke do stavke, obzirom da ima pune 4 strane, ali da vam samo kažem, jako me zabolelo ono što se tiče medicinskog fizičara kao saradnika ili radnika. U celoj bivšoj Jugoslaviji jedino je Srbija ostala zemlja koja medicinskog fizičara koji specijalizira na medicinskom fakultetu i radi sa pacijentima ne prepoznaje kao zdravstvenog radnika. U vašoj instituciji takođe rade medicinski fizičari koji to takođe muči. Rekla bih da je Međunarodna agencija za atomsku energiju koja je u prvom aktu i nametnula formiranje Agencije za zaštitu od jonizujućih zračenja i nuklearnu sigurnost Srbije, a sad će to biti i direktorat. Dakle, to je krovna, da kažem, organizacija u svetu koja propisuje, da kažem, sve mere zaštite od jonizujućih zračenja zajedno sa Svetskom zdravstvenom organizacijom, Ujedinjenim nacijama i svim onim članovima tamo, PAHO i ne znam šta sad već. Hoću da kažem da ako da je ovaj zakon ovakav kakav je izuzetan pomak u odnosu na prethodnu verziju zakona
i da o tome nema zbora. Definitivno je da neke od članova treba, od članova ovog nacrta zakona treba detaljnije razraditi. Mi smo o tome pričali već sa radnom grupom iz agencije, to će biti urađeno kroz pravilnike. I nije samo da Međunarodna agencija za atomsku energiju kao i Evropska komisija propisuju, da kažem, bliže sve uslove pod kojim medicinski fizičar kao i svi članovi zakona koji su vezani za kliničku primenu ionizujućeg zračenja i niz drugih međunarodnih organizacija koje su vrlo relevantne u našem poslu su saglasne sa tim članovima koje daje, zapravo regulativama koje nameće Evropska komisija i Međunarodna agencija. Tako da treba sve to zajedno uzeti u obzir, ne zato da bi sad mi rekli da smo se uskladili, nego da bismo se zaista uskladili, pacijentima obezbedili efikasan i siguran tretman ionizujućim zračenjem i samim tim kvalitet pružene usluge digli na mnogo veći nivo. Vlada je uložila ogromna sredstva u kupovinu opreme za radioterapiju i ta će se sredstva, zapravo ta će se oprema morati i dalje kupovati. Izuzetno je važno da tom opremom rukuju i da je koriste ljudi koji znaju kako, šta treba s time da rade i kako da taj pacijent zaista dobije tretman kakav treba da dobije, kakav dobija u razvijenim zemljama. Dakle, članovi ovog zakona nisu zato da bi samo bili na papiru, nego da bi se u cilju primene ionizujućeg zračenja u svrhe lečenja, ja mogu samo da govorim o tome obzirom da u toj oblasti radim, da bi se dakle to ionizujuće zračenje na apsolutno bezbedan i efikasan način zapravo i upotrebilo za lečenje ili za dijagnostiku. Eto, toliko, naše primedbe su već u pisanoj formi, tako da... I još jedna stvar, dakle, svi zakoni koji postoje skloni su promenama, pa tako i ovaj zakon o zdravstvenoj zaštiti u kome taj saradnik stoji. Apsolutno, mislim da je to sledeći korak. Dakle... Da. No. Da, dakle, ovo je izuzetan zakon iznad onog zakona koji je prethodno bio, a i ostale zakone koji su vezani za, da kažem, za zdravstvenu zaštitu treba unaprediti u skladu sa regulativom koja postoji na nivou cele Evrope. Eto, hvala. Zahvaljujem na sugestijama. Još jedna napomena jeste da je i u radnoj grupi bilo Ministarstvo zdravlja, tako da u principu, naravno, sada i jesu ovo poslednji momenti kada pokušavamo da dovedemo koliko toliko u najoptimalniji mogući oblik ovaj zakon. Sada koleginici Čomić dajem reč. Izvolite. Zahvaljujem. Jedna informacija i tri generalne opaske na predlog zakona. Ovo je predlog zakona. Ovo kako je vama dato, tako ide pred poslanike. Nije nacrt. Ovaj događaj je dokaz da javno slušanje ne može da zameni javnu raspravu. I to je prva ozbiljna slika ovog našeg skupa, jer sve ovo što ljudi koji se bave odredbama zakona, tako da će se zakon odnositi na njih ili na sektor u kome rade, je tema za javnu raspravu. Na javnoj raspravi je nacrt, u njemu ne učestvuju poslanici. Poslanici učestvuju kada vlada utvrdi predlog. Vlada je to uradila. Da li ćemo izvući najviše od ovog javnog slušanja kad već nije bilo javne rasprave? Srećom, po vas to ne zavisi od mene. Kakve god ja amandmane budem podnela i šta god budem diskutovala, to niti će doći na vreme rasprave, niti će biti usvojeno. Nije mi prvi put. Dakle, to su informacije o čemu se ovde radi. Opaska lične vrste. Ja sam glasala za prethodni zakon o ionizujućem zračenju. Ja sam užasnuta gledala kako se imalo namere 2012. da se ukine i Agencija za ionizujuće zračenje, kao i za neionizujuće, i slušala u sali da sam ja izmislila neionizujuće zračenje. Što bi meni bilo drago, ali nije slučaj. Tako da razgovaram sa pozicije nekog ko hoće da glasa za zakon, jer smatram da ga treba.
sada za oblast 10 godina nakon primene zakona koji je na snazi sa sporadičnim efektima. To su informacije. Šta su opaske? Spomenuli ste zakon pravljen po jedinstvenim metodološkim pravilima. Ta jedinstvena metodološka pravila donela ova skupština. I donela je rezoluciju o zakonodavnoj aktivnosti Narodne skupštine, u kojoj piše da je svaki predlagač zakona dužan da predloži podzakonska akta. Ne može oba. Ne možete da koristite jedinstvena metodološka pravila i da tretirate rezoluciju Narodne skupštine kao nebitnu, pogotovo ne zbog toga što će tek kroz podzakonske akte ovaj zakon uopšte biti primenjen i bit će jasno kako će biti primenjen. Svi predlagači mi objašnjavaju da ne može da se podnesu podzakonska akta uz predlog zakona zato što će se diskutovati o zakonu. Pa nemojte onda ni predositi ni zakon, pošto u ovoj skupštinu još nije ušao zakon, a da je izašao u istom obliku. Sasvim je logično da uz predlog zakona priložite podzakonska akta u skladu sa idejom da će biti usvojen u obliku koji ga predlažete. A onda je na javnoj raspravi, a onda je na javnim slušanjima da se zakon poboljša po članovima, a onda je na direktoratu, u ovom slučaju ili na ministrima ili na vladi, da podzakonske akte pripremljene za jedan oblik zakona upodobi, usaglasi sa onim o čemu su narodni poslanici odlučili. Ovaj zakon će pasti na podzakonskim aktima i neće nikad biti primenjen. To je moja obaveza, etička, da vam kažem. Zašto? To je druga opaska. Primedbe do kojih sam ja došla svojim informisanjem, primedbe koje se ovde čuju, je da članovi zakona nisu uvažili horizontalnu primjenu zakona kroz ministarstva. I zato ćemo da imamo probleme sa usaglašavanjem sa zakonima iz oblasti zdravlja, sa usaglašavanjima sa zakonima iz zaštite životne sredine, sa usaglašavanjima iz zakona o infrastrukturi, saobraćaju i građevini. To je stvar koja možda može da bude rešena podzakonskim aktima. Treća opaska i poslednja. Kada ovakav jedan zakon bez javne rasprave unosimo u Skupštinu, onda smo dužni svima koji su došli na javno slušanje da uradimo ne prezentaciju i ne prepričavanje članova zakona, nego model primene zakona. Izaberete jednu osobu, jednu instituciju, bilo šta, sektor na koje će zakon biti primenjen i podelimo onda razgovor o tome kako se zakon primenjuje, kako on menja ulogu u zdravstvu, kako menja u zaštiti, kako menja u pravnom sistemu. To je ideja javnog slušanja ako smo već propustili javnu raspravu. Primetili ste da ja nemam pitanja za vas iz najmanje dva razloga. Ovo je jedan od retkih zakona koje skroz razumem. Za sve druge moram jako puno da se trudim da ne bi ispala glupava, arogantna i pričala recitacije. A za ove ne moram. Dakle, ja nemam za vas pitanja, ja imam za vas molbu. Uradite mimo očiglednog plana da ovaj zakon ide na sednicu zajedno sa budžetom. Uradite pojedinačne dogovore sa ljudima koji imaju pripremljene predloge za izmene i dopune. Mimo Skupštine, u Skupštini, kako hoćete. Saslušajte te ljude. Objasnite im šta ne možete da uvažite. A ono što možete, uvažite i pošaljite uz zakazivanje sednice na kojoj će biti narodnim poslanicima, odboru, kome god vam volja. Ali ako imamo prostor da smanjimo štetu koja može biti proizvedena samo zato što neko ima jako dobre namere da ovaj i ovakav zakon prođe, a niko neće da ima odgovornost za sve ono što u zakonu ne valja, dakle ako možemo da smanjimo štetu, to je moja molba za vas. Sva druga pitanja biće za predlagača, odnosno predlagačicu zakona koja bude
ovlašćena predstavnica, odnosno branila zakon u sali sednice Skupštine. Hvala vam. Zahvaljujem, koleginice Čomić. Gospodin Branko, pomoćnik direktora, želi da vam odgovori. Bilo bi zaista idealno, ali ja lično ne znam ni za jedan slučaj da je podnet nacrt, odnosno predlog zakona i set podzakonskih akata na usvajanje. Potpuno se slažem da bi to bilo idealno, ali jednostavno mislim da je to u praksi neizvodljivo. Drugo, metodologija kaže da se u zakonu ne mogu navoditi nazivi akata, dakle pravilnik o tome ili pravilnik o nečemu drugome. Može se navoditi samo rečenica da će se bliže propisati to i to, što smo mi i uradili u predlogu zakona i naćete sigurno, kažem, 20 ili 30 mesta, ne znam tačno koliko, da upravo tako i kažemo i najavljujemo, tako da kažem, donošenje podzakonskih akata, ali nikakvo navođenje imena i prezimena pravilnika nije dozvoljeno. Možda, mislim, stvarno, pre nego što se rastanemo. Znate, to što nešto nikad nije bilo, nije argument čoveku koji hoće da razgovara o temi. Nije bilo ni fuzije nego što je Liza Meitner otkrila, a Otto Hahn za to dobio Nobelovu nagradu. Fuzija ipak, kako da vam kažem, fizija, fizija i fuzija su ipak malo komplikovanije stvari za otkriti nego napisati podzakonske akte. Tako da vas molim da mi kažete, baš me briga za rezoluciju Narodne skupštine o zakonodavnoj aktivnosti u kojoj piše da predlagač podnosi podzakonske akte. A naići će predlagač koji će podneti i podzakonske akte. Viškom arogancije smatram da mi objašnjavate da li u članu zakona sme da piše pravilnik ili ne sme da piše pravilnik. I to se ne radi, kako da vam kažem. To se ne radi. Zato što ćemo se videti ovde i za 6 meseci, i za godinu dana, i ja ću pitati ovlašćenog ministra zašto nema primene zakona o radijaciji i nuklearnoj sigurnosti. Vas nigde neće biti u sali, bit će siroma ministar. Pošto sam ja dobroćudna i duševna, ja neću to njega pitati, ali vas molim, stvarno, najiskrenije, s obzirom da očigledno se nismo razumeli, da pokušate, stvarno da pokušate, da razumete kontekst iz kojeg vam ja pričam. Posebni sastanci sa zainteresovanim ljudima, gde god hoćete, razmotrite njihove primedbe, dostavite predloge za odbor, za bilo koga od poslanika da podnese amandman i smanjite štetu za vremena. To je moj. Drugi put kad dođete s nekim zakonom, pokušajte da napravite podzakonske akte. Nije teško. Zahvaljujem. Da li još ima pitanja? Izvolite. Aha, sada ste vi na redu. Poprostite, molim vas. Ja se zovem Duško Košutić, specijalista sam fizičkih nauka i već više decenija bavim se upravo zaštitom od ionizujućih zračenja. Samo jedna rečenica na osnovu iskustava koje sam imao ranije, jer sam više puta učestvovao upravo u predlaganju bivše zakonske regulative. Koliko znam, svaka zakonska regulativa pre izlaska u Skupštinu na kraju mora da prođe i onu pravnu proceduru upravo usaglašavanja sa svim ostalim zakonima vezanim za druge oblasti. Tako da očekujem i da ovo nije konačna verzija, nego upravo predlog koji će proći tu proceduru pravnu i da se vidi da li sad ima nekih... Ok, ja kažem, ja sam ovako razumeo, nisam znao. Tako da ako je konačna verzija, onda ne znam što mi pričamo ovde ako je konačna verzija, onda ne vidim svrhu uopšte što smo se mi skupili onda ovde ako je konačna verzija. Ja bih morala da ipak prepravim, koleginica, ja ipak smatram da će biti amandmana podnetih sa naše strane. Ja sam zato i zamolila, vi ste čuli danas konkretne predloge, ja se slažem da će sigurno neko od nas, bar iz našeg odbora, podneti bar po neki amandman, tako da ne verujem da će ovako, što vi kažete, izaći kao konačna verzija. Dobro, jeste procedura, predlogu jeste. Tako je, predlog zakona, ali mi ćemo ga modifikovati koliko možemo. Meni je žao što nije prosto, ali smatram da i ovaj deo javnog slušanja će doprineti da napravimo nešto bolje. Nešto bolje.
Okej, ja nisam bio upoznan zaista da li je bilo javne rasprave ili nije, tako da nisam ni učestvovao, ako je bilo, žao mi je što nisam mogao da dam svoj doprinos javnoj raspravi, ali evo sad ću pokušati zaista u najkraćem samo par stvari, što mi je onako, jer ja svaki zakon kada gledam, a pogotovo vezano za ovo, ja gledam kako se on primenjuje u praksi, jer tu zaista imam puno iskustva. Neke stvari jako lepo mogu da se napišu, ali su jednostavno neprimenljive ili mogu da prave velike probleme sutra u praksi kod onih krajnjih korisnika koji očekuju da on da veći kvalitet i da im pojednostavi zakonsku proceduru pri radu sa izvorima zračenja. Jedno od pitanja, ja nisam pravnik, ali znam da zakon o upravnom postupku dozvoljava onih 30 dana odgovora ako podnesete zahtev za neko rešenje, za licencu ili za bilo šta. U prošlom zakonu isto to bilo vezano. A znači, ako se neko obrati agenciji, bio je rok 30 dana. Koliko se poštovo, neću sada da ulazim u to. Ali sada ste dali rokove od 30 dana, 60 dana, 90 dana. Znači, pazite nešto. Evo, upravo to primer što je gospođa Čomić rekla. Sad imamo primer, otvara se u kliničkom centru X nož. Znači, to bi trebalo da bude po ovim novim definicijama. Znači, rad sa postrojenjem visokog rizika. Oni su sve završili, uložen je ogroman novac. Da su podneli ili nisu, mislim da još nisu podneli, ali praktično je sve završeno. I sada treba da čekaju 3 meseca da bi dobili rešenje. A kompletna procedura je završena, svi papiri su završeni. Meni to zaista nije jasno šta sad treba da se radi 90 dana da bi se ti papiri pregledali, ustanovilo se da li ti papiri zaista postoje, da li nešto fali ili ne fali i da se da rešenje, odnosno licenca za korišćenje takvih uređaja. Isto to važi i za, pretpostavljam da će, ne pretpostavljam, nego u zakonu rečeno, za umeren rizik biće 60 dana. Zašto 60 dana? Pazite, i državne kuće i privatnici, oni ulože ogroman novac u sve to. Završili su posao i sad 60 dana čekaju, sede da bi dobili rešenje. A još pogotovo ako dobiju neku primedbu, to će se još više prolongirati. Moj predlog je zaista da se ovi rokovi ubrzaju. Ja iz nekog iskustva znam da vi ne raspolažete velikim kapacitetom, ali to je opet stvar države, znači da obezbedi kapacitet dovoljan, da postoji dovoljan broj ljudi koji to mogu da isprate, koji to mogu da prođu, ali da se ti svi postupci ubrzaju. I imam opet još jednu suštinsku primetbu. Tamo kaže da je ono što donese direktorat, znači ne više agencija nego direktorat, da je to konačno. I samo stoji u članu da se može obratiti upravnom sudu. Svi znamo pravila obraćanja upravnom sudu i koliko to može da traje. Ja ne vidim jedan razlog zašto se ne uvede neka drugostepena komisija upravo u oblasti budućeg direktorata. Ako neko nije zadovoljan sa nečim što je dobio, a mi imamo u praksi takve slučajeve, ako jedna ustanova ovlašćena za zaštitu od zračenja radi određen posao, korisnik se obrati drugoj ustanovi, nije zadovoljan, dobije potpuno dvoje različite stvari. Ko će to da rešava? Znači, mi nemamo takvu instituciju u obliku direktorata, odnosno bivše agencije, koja će jednostavno da odlučuje i da kaže u pravu je ili jedan ili drugi, a korisnik je u nedomici. To znamo iz iskustva. I, član 40. To mi je... Pardon, član 100, izvinjam se. Kaže, služba dozimetrije. Vrlo čudno definisano. Mislim da je to greška u prevodu. Kaže, služba dozimetrije obavlja poslove kalibracije i očitanja merne opreme i tumačenja rezultata merenja, meri nivo radioaktivnosti ljudskom telu ili biološkim uzorcima i vrši procenu doze. Pazite, mi znamo šta je metrološka laboratorija. Zakonodavac je definisao metrološku laboratoriju za kalibraciju. Znači, ovde možemo da ili fali i ili. Znači, ovde po meni neka greška u prevodu. Jer ovo ovako može da izazove velike probleme sutra ako ovo ostane i prođe. I ovi završne odredbe. Mislim da to isto može da izazove nedoumice. Kaže se, zakon stupa na snagu 8. dana po objavljivanju u službenom glasniku, što je sve u redu. Ali upravo ulazimo u problem, mi imamo stara podzakonska akta, a novi zakon, koji ima dosta izmena. Kako će se tretirati sada novi zakon i stara prateća akta?
O tome zaista mora da se vodi računa, jer može da se uđe u velike probleme. Eto, to su moje zaista najdobronamernije i najkraće primedbe. Hvala. Hvala. Gospodin Branko će vam odgovoriti. Što se tiče rokova, hvala Duško na postavljenim pitanjima. Svi ti rokovi su dati u formulaciji u roku od 20, 30, 50, koliko god dana. To naravno ne znači da ćemo mi, ako vi podnesete sva potrebna dokumenta, u roku od dva dana, nećemo mi čekati 60 dana, nego ćemo odmah odlučivati. Dakle, to je to. I još ste imali, Duško... pitanje konačnosti odluka direktorata, to je isto tako bio zahtev Evropske unije, bio zahtev komisije. Konačnost u smislu zaokruživanja administrativnog upravnog postupka u direktoratu. Mi, naravno, moramo uputiti stranku koja nije zadovoljna našom odlukom da ide na sud. Naravno, to je upravni sud. Sad ja se, pravo da vam kažem, ne bih mešao, niti znam kojim brzinom i kojim tempom upravni sud radi, ali prosto to je jedini put koji smo mogli izabrati. Hvala. Dalje, izvolite. Moje ime je Iva Videnović, ja sam viši naučni saradnik Fizičkog fakulteta u Beogradu, inače dugogodišnji član i konsultant Međunarodne agencije za atomsku energiju. I upravo iz te perspektive ja bih hteo da dam jedan komentar praktično ovog predloga. Dakle, najpre hteo bih da čestitam timu Agencije za zaštitu od ionizujućih zračenja i radnoj grupi na ovom predlogu. Radi se o jednom veoma sveobuhvatnom i veoma reformskom i veoma u nekim segmentima čak i dosta revolucionarnom i smelom predlogu, tako da vam čestitam na tom iskoraku i na toj hrabrosti. Prosto bih volao da pogledam, naravno kad se radi o nečemu što ima reformski karakter, onda ne može naravno sve ostati ono kao što je bilo do sada, jel? Moramo malo razmišljati i o budućnosti i pogledati kako će se neke postojeće možda nesaglasnosti usaglasiti, ali pokušavati da napravimo jedan reformski iskorak, a čuvati sve što je do sada bilo, prosto na neki način nije moguće. Dakle, da usaglasiti sve, ali na neki način dati prednost onome što je u saglasnosti sa tekovinama Evropske unije i sa standardima Međunarodne agencije za atomsku energiju, a imam utisak, odnosno znajući dobro kako izgledaju standardi Međunarodne agencije za atomsku energiju, posebno u oblasti legislative, imam utisak da prosto mogu da verujem u ono što je direktor rekao, da je Kancelarija pravna služba Međunarodne agencije ovaj zakon ocenila kao tekstom za primer koji bi mogli da predoči drugima kako transponovati sve i u isto vreme direktive Evropske unije, a istovremeno i standardi i konvencije za koje je baštenik Međunarodne agencije za atomsku energiju, jedan zakonski predlog koji je sveobuhvatan i celovit. U tom smislu hteo bih samo da naglasim malo na neki način da se osvrnem na istorijat. Mi smo prvo regulatorno telo za nuklearnu sigurnost i zaštitu od ionizujućih zračenja dobili zakonom iz 2009. godine. Pre toga smo imali niz priprema u kojima sam ja lično učestvovao kao tadašnji član uprave u Ministarstvu nauke i zaštite životne sredine za odvoženje isluženog nuklearnog goriva iz Instituta Vinča. Dakle, tada smo to radili pre 2009. godine kroz nešto što se zvalo međutelo ili privremeno regulatorno telo ili privremena regulatorna komisija. Dakle, većinu tih priprema i poslova koje smo obavili tada kroz jednu regulatornu komisiju koja je zapravo bila savjetodavni organ ministru, pa su odluke ministra bile one koje su zapravo po kojima se postupalo u oblasti sigurnosti, nuklearne sigurnosti i zaštite od ionizujućih zračenja.
2009. godine smo dobili regulatorno telo koje je tada počelo da raste, tada počelo da se razvija. U ovih nepunih 10 godina regulatorno telo je prešlo put iz, dakle, nečeg što je novo u nešto što je, ja bih rekao, prepoznato u domenu, dakle u publici Međunarodne agencije za atomsku energiju, kao telo koje ima jako visok i brz razvoj, visok rast, veliku političku vidljivost, samim tim što je, dakle, predsednik Skupštine istovremeno i predsednik Upravnog odbora Agencije za nuklearnu sigurnost i bezbednost. Do ovog trenutka kada u stvari, dakle, agencija izražava jedno priznanje za novi zakonski predlog u koji su inkorporirane sve važne međunarodne konvencije koje je zaista potrebno uključiti u jedan ovakav predlog. Ono što je možda jedna primedba, dakle, da ne budem samo pozitivan u odnosu na ovaj predlog, ono što je bila možda jedna primedba, dakle, meni se čini, čitajući tekst zakona, da ima veliku opštost, da je izrađen onako kako bi jedan idealan zakon zapravo trebalo da izgleda. U našem slučaju mi imamo jednu veoma važnu posebnost, a to je istorijski otpad, to je legat koji imamo na lokalitetu Vinča, za koje su odgovorni javno preduzeće Nuklearni objekti Srbije. U tom nekom smislu možda nije loše imati jednu posebnost u zakonu kada se tiče ova vrsta otpada, dakle, tretirati istorijski otpad koji, dakle, ne pripada nama, treba to imati u vidu, dakle, on se nalazi kod nas, ali pripada, ali dolazio u toku 60 godina iz čitave bivše Jugoslavije. Dakle, imati u vidu da imamo jednu takvu realnost sa kojom se treba nositi i sa kojom se treba na jedan poseban način pozabaviti. Hvala vam. Zahvaljujem. Izvolite, izvinite što nisam videla da ste se javili pre. Nije problem. Da se predstavim, ja sam Mina Mitrović-Jeremić iz MC Labora Beograd. Mi smo uvoznici i distributeri opreme koja predstavlja zatvorene izvore zračenja sa čija jačina doze izmerena na 10 cm od površine uređaja u bilo kojoj dostupnoj tački nije veća od jednog mikrosiverta na čas, a što praktično znači da spada u zanemarljive doze zračenja. Pomalo mi je neprijatno što, koliko sam shvatila, ovo zaista nije javna rasprava i ne znam koliko ovo što ću sada reći ima uopšte neku težinu, a moram izneti jer nama, znači ovoj grupi firmi koju sam pomenula, uvoznici, distributeri zatvorenih izvora zračenja sa naponom rentgenske cevi manjom od 50 kV i spadamo u grupu zanemarljivog rizika, ne vidim da smo prepoznati u ovom zakonu. Pa tako u tački, odnosno u članu 33 u kategorizaciji delatnosti pobrojali ste radijacione delatnosti niskog, umerenog i visokog rizika, da biste kasnije u narednom, samo moment, pokušam da se snađem u ovim papirima, da biste kasnije naveli tačno, u članu 39, opšti uslovi za izdavanje odobrenja, šta je potrebno da ispune preduzeća, grupacije koje se bave ovim problemom, gde ispada da treba da ispunimo nešto što faktički nije potrebno, jer spadamo u grupu zanemarljivog rizika. Eto, to sam htela da kažem. Zahvaljujem. Želim samo, pre nego što vam dam reč, samo da još jednom pojasnim, bez obzira što nije javna rasprava, javno slušanje, veoma bitno za nas narodne poslanike koji u ovoj krajnjoj fazi možemo da izmenimo zakon podnošenjem amandmana. Znači, mi ćemo naravno međusobno i kao ispred odbora imamo pravo da podnesemo amandman i
pojedinačno, tako da ćemo mi to po svojoj proceni, naravno da nam svaka vaša sugestija i svaka primedba je od velikog značaja. Ja ću naravno ovo dostaviti u pismenoj formi. Apsolutno, da, zato smo vas i molili da nam dostavite u pisanom, da bismo i mi mogli da se upoznamo, naravno i pored ovog razgovora. Hvala, izvolite, Maja. Zahvaljujem se na postavljenom pitanju predstavniku MC Labora i gospođi. Naime, vi jeste prepoznati u članu 196 predloga ovog zakona, a to je promet izvora zračenja kao radiociona delatnost koja može biti niskog, umerenog ili visokog rizika. Dakle, predlog zakona je uradio kategorizaciju svih delatnosti i shodno tome je urađena, shodno tome definisan je i promet. Tako da će se propisati uslovi, kako opšti i posebni uslovi, specijalno za dobijanje registracije ili kako sad već licence u odnosu na rizik. Ako ste u niskom riziku, znači uslovi će biti znatno niži u odnosu da radite poslove sa znatno višim rizikom. Dakle, pod zakonskim aktima će se propisati tačno i opšti i posebni uslovi koji će odgovarati riziku delatnosti sa kojom se bavite. A vi u ovom slučaju bavite se prometom, dakle, prepoznate su sve ove kategorije. To su važeći podzakonski akti, govorimo o budućim. Kako su kolege pravili, mislim, kako je objašnjenje? Samo sad spustite. Evo, zahvaljujem se. Ja sam zaboravio, mislim da je to i Duško pitao oko tog prelaznog rešenja i piše u prelaznim i završnim odredbama, znači do donošenja novih primenjivaće se postojeći podzakonski akti ukoliko i u delu, u meri u kojoj nisu u suprotnosti sa novim zakonom kada bude donet. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja više, ja vam se još jednom zahvaljujem. Aha, jel ima? Jao, izvinite, nisam vas videla. Molim vas samo. Ja sam Vladimir Todorović, potpredsednik Elixir grupe. Koliko vidim, trenutno jedini koji se javio iz neke, da kažemo, industrije koji direktno imamo uticaja donošenjem ovog zakona i regulisanja nekih postavki koje ranije nisu bile regulisane. Iz tog razloga pozdravljam svako usklađivanje sa Evropskom unijom koje smo čekali dugi niz godina. Mi o tome non stop pričamo, ali ovo ja vidim i doživljavam kao prvi korak napred prema tome. Da li je neki zakon idealan ili ne, ja verujem da svi ovde znamo i nikad neće biti po volji svih, ali zakonska neuređenost i uređenost je nešto što nema dvojbe da treba da bude uređeno zakonom. Popravke zakona su moguće, a mi koji smo zainteresovani za konkretna rešenja, vidimo svako drugo poboljšanje i preciziranje u izradi pravilnika u kojem želimo da učestvujemo aktivno i učestvovat ćemo aktivno. Ako to bude kroz 3 godine, nije sve jedno, mi ćemo izgubiti 3 proizvodne godine, 6 proizvodnih sezona i imat ćemo dosadašnje neke regulative koje su nas sprečavale u normalnom funkcionisanju i normalnom radu prilikom uvoza prirodnih materijala koji sadrže neku radioaktivnost koja je prethodnim regulativama, zakonima, pravilnicima bila na izuzetno niskim neprimerenim granicama i sprečavala nas za rad na tome. Što se tiče objedinjavanja inspekcija, koliko sam shvatio, to je nešto isto što je napredak u ovom zakonu i ovog trenutka mogu da kažem da smo dugi niz godina imali primedbe i vidim da su usvojene. Verujem da mnoge primedbe koje su do sada bile da su inkorporirane u ovom zakonu i iz tog razloga
Smatram da je to onaj pozitivni deo zakona. Rokovi u kojima se do sada nešto rešavalo i donosilo kod agencije, ja moram da kažem, kolega je tu pomenuo striktne rokove 30, 60, 90 dana, mislim da se niko toga ni u agenciji, a nisam ni u drugim državnim institucijama video striktnog pridržavanja, zavisi ono od toga koliko ste aktivni, koliko želite da pritisnete i učestvujete u rešavanju toga. Ja imam apsolutno pozitivno iskustvo od toga, znači i cela naša kompanija, pokušavali smo, rešavali smo, nailazili smo i na otpore, ali smo ih savladavali i donosili nešto u rokovima koji su ipak rešavali nešto kada se razumno objasni. U svakom slučaju, i pored svih primedbi koje sam saslušao i ostalo, zaključujem za mene i za nas i ovaj zakon i rad na budućem i podzakonskim aktima i pravilnicima i ostalo je pozitivna stvar. Toliko. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja? Možda ne vidim dobro. Sve. Ništa, onda još jednom, drago mi je da smo zaključili da se pred nama nalazi jedan neophodan, dobar i važan zakon koji možda uz neke male izmene zaista može pomeriti u pozitivnom pravcu ovu oblast. Još jednom sve prisutne pozivam i one koji su rekli, oni koji možda nisu imali priliku danas da daju primedbe ili umeđu vremenu budu imali, znači vi ste u pozivnom pismu dobili mail adresu na koju možete ove primedbe da pošaljete. Milica sekretar će dalje proslediti svima nama narodnim poslanicima i agenciji i mi ćemo naravno u dogovoru i u razgovoru sa predstavnicima agencije da donesemo najbolje moguća rešenja kakve amandmane podneti kako bismo koliko je moguće najoptimalniji mogući oblik ovog zakona dobili. Zahvaljujem vam se još jednom što ste danas proveli vreme sa nama i doviđenja. Prijatno.